Gledate emisiju 15 minuta. Međunarodni sastav Barcelona Gypsy Balkan Orkestra obeležava 10 godina postojanja i to velikom turnejom po Evropi. A jedna od stanica koju su odabrali gde će nastupiti je i Niš, pa je moj gost u emisiji 15 minuta, kontrabasista Ivan Kovačević, član sastava koji već skoro 20 godina živi u Barceloni i nastupa širom Evrope sa ovim sastavom, ali koji je rođeni Beograđanin. Ivane, dobar dan i dobrodošli u Niš. Dobar i dobrodošli u 15 minuta. Bolje vas našli, hvala na pozivu. Pre svega, eto, obići ćete ovom turnejom, u okviru ove turneje zapravo veliki broj gradova. Kako je Niš tu završio? Kako ste odlučili baš da posjetite i Niš? Ili vas to nešto posebno povezuje za ovaj grad i vas kao pojedinca i grupu? Pa, iskreno rečeno, Niš je uvijek bio nikako nismo mogli se da govorimo kad god smo bili na turneji, uvek je bio onako ciljna tačka, zaista, obzirom da više navrata smo nastupali u Sofiji i 20% publike u Sofiji je bilo iz Niša. Tako da ja sam odavno, naravno, hteo, nastupili smo po celu Srbiju, Nišu nismo bili. Igrom slučaja sve to bilo, uvek smo nešto pokušavali, međutim, da li može, da li ne može. I eto, ovoga puta smo uspeli, baš je onako bilo to, da kažem, u poslednjem momentu, zbog cele situacije, naravno, nije se ništa znalo da će moći, neće moći, ali na kraju smo ipak, eto, uspeli. Ja, naravno, se jako radujem, ja sam nastupao 2-3 puta u Nišu, uvek na Nišvilu, naravno, i vezuje me to za ovaj grad, zaista. Ali generalno je nekako bilo logično da, ok, Novi Sad, Beograd, a gde je Niš, šta sa Nišom? Mnogo nas ljudi, već godinama nas ljudi pitaju kada ćete u Niš, tak, zašto Niš? Eto, uspeli smo konačno, pa ćemo večeras da vidimo kako će to biti. Pevate na raznim jezicima, na srpskom, romskom, italijanskom, španskom i tako dalje, a na kom jeziku međusobno komunicirate? Pa komuniciramo na španskom, mi svi živimo jako dugo već u Barceloni, ko više, ko manje naravno, ali svi, nama svima drugi jezik španski, realno. Tako da nemamo, taj problem komunikacije nemamo. Da, a s obzirom na to da pevate na raznim jezicima, da li mislite da ste možda vi, odnosno da je sama grupa dokaz da nisu uvek potrebne reči, odnosno da nije uvek potrebno da se razumeju reči da bi se prenela emocija i da pesma nađe put zapravo uvek do svakog? Odlično pitanje. Pa to je ono što mi generalno, i ideja koju radimo, da kažemo, jeste to rušenje granica, rušenje uopšte bilo kakve priče, muzika kao sredstvo komunikacije, i dokazali smo da to može u ovih 10 godina. Stvarno smo kroz ceo svet odveli muziku, generalno sa Balkana, svim jezicima Balkana pevamo, i to je, dokazali smo da to zaista se, ta energija prenosi, da ljudi, da nije sve vezano toliko za jezik i za tekst, nego jednostavno da je pitanje kako se ta emocija prenosi, kako je mi doživimo i na koji način mi umemo da je prebacimo na publiku. Pesme koje izvodite su važno nasleđe više zemalja, odnosno raznih zemalja. Kako ih birate? Kako zapravo obavljate tu selekciju? Pa to je proces, to je zaista proces, jedan dugačak. Bend je realno nastao iz jedne priče koja je u stvari bio jedan jam session u Barceloni, gde smo se mi okupljali, gde smo se upoznavali, gde to se nekako paralelno sve dešavalo. Taj jam session mi i dalje na neki način vodimo u Barceloni. Svake nedelje sviramo u jednom klubu gde nismo mi kao bend, nego nas dvojica, trojica, četvorica, kako ko se kad skupi. I to je negde naše probno igralište, da kažemo. Mi jako mnogo pesama tu probamo, istražujemo, naučimo pesmu, pa tu sviramo, gledamo šta nam odgovara. Svako, neko manje, neko više, ali svi donose pesme, svi donose ideje, nešto otkriju, saznaju, ja vidi ova pesma, vidi ona. Mi je probamo, pa ako ide, ako ne, onda ne ide. Hoću kažem, naš repertoar je možda, ja ne verujem ni da je 5% od onoga što smo mi probali. I onda kada mi vidimo da je to nas ukačilo, da mi imamo nešto novo da kažemo u toj pesmi, onda kreće krvav rad. Sve je zasnovano na jako velikom radu koji smo uložili za sve ove godine. Obradili ste i veliki broj domaćih, odnosno srpskih pesama i uopšte sa Balkana. Koje to pesme i izvođače ostali članovi grupe nekako najviše vole i najviše slušaju? Pa mislim da je tu... Sa Balkana i Srbije. Pa to je mešavina, ima zaista svega, naravno, najbliskije, da kažemo,
po zvuku, po tome kako živimo u današnje vreme, su negde i novi izvođači, u smislu u poslednjih 20 godina su se pojavili neki sjajni bendovi, neki ljudi koji sjajno rade svoj posao na vrlo interesantan način, i onda i čak i preko njih saznamo, pa je onda se kreće malo više u, da kažemo, u srž, u ono, da ga, izvor. Ali je, pošto je izvor jako teško naći i dalje, do snimaka je teško doći, naravno, mi sve više ljudi znamo, pa je onda to sve lakše, ali sve jedno nekako, sve se to meša, tako da ima i onoga što je autentično, što je izvorno, i onoga što je više moderno, urađeno, to je izvorno, stvarno ima svega, i mi jednostavno o tome mnogo ne obraćamo pažnju, zato što je muzika i dalje za nas univerzalni jezik, i dalje je to nešto što, ako nam dođe u srce, to je to, nema mnogo sad tu da se priča šta, zašto, dakle, zbog čega da i zbog čega ne. Naravno, malo jako obrađujemo pesama koje su aktuelne, jer to nema nikakvog smisla, ne može mi da bolje uradimo nego što je uradio aktuelni umetnik, ali o zvuku, o pristupu muzici učimo mnogo od svih umetnika koje smatramo da dolaze do nas. A koliko je važno i za te umetnike i za čuvanje tog nasleđa, da koliko je važno obraditi te pesme? Pa ja mislim da je to, čak nije pitanje, ja lično bežim od reči obraditi, zato što to je jednostavno kao priča koju ti prepričaš. Nikada priču nećeš prepričati identično kao što si je čuo. Samo je stvar o tome koji ćeš jezik uneti da bi je prepričao. I mislim da je to negde naša najjača strana. Dolazimo svi iz potpuno različitih žanrova muzike. I to je ono što karakteriše naš pristup. Svako donosi nešto svoje, znači od tehno, rege, rock'n'rolla, džeza, bluza, svega nekako, ali to nije da je prisutno u toj muzici, nego jednostavno to je taj pogled, to je taj način izražavanja. Tako da mislim da je to ono što je najvažnije, da neko jednu priču koju mu se dopadne ispriča na neki svoj način i u nju nese reči koje samo on zna. Videla sam da ste u jednom intervju rekli da ste pre nekih 20 godina pobegli od onoga u što se muzika na Balkanu pretvorila, odnosno muzička scena na Balkanu. Da. Kako je danas vidite? Danas se vidim potpuno drugačije. To je bila moja greška. Hoću da kažem, to je jasno da jednostavno ja nisam, ja sam naravno odrasao od 90-ih u Srbiji, u rock'n'roll priči, u potpuno nekim drugim stvarima u kojima sam i dan danas, naravno, ne može od rock'n'rolla. Jedno rocker, uvek rocker, ali jednostavno to je bilo negde čak i moda. Da kaže, ja, to je balkanska muzika, fuj, to je... Ali jeste balkanska muzika, da kažemo, medijski, doživjela jedan dosta veliki poraz 90. godina. Po mom nekom, eto, to je moje neko mišljenje, ne mogu sad, neću da ništa kažem univerzalno, ali po meni je to, i dalje tako mislim, i da je to bio kao neki zid koji stoji između umetnika koji bi želeli da istražuju i onoga što se zaista događa, ono što zaista ta balkanska muzika ima. Ja sam s ovim bendom počeo da radim pre 10 godina kad je bend nastao, i odatle u stvari otvorio jedna vrata iza koji su me zatekle neke stvari za koje nisam zaista uopšte ni sanjao da postoje. I to je upravo ta priča. Postoje jedan zid koji ja nisam ni razmišljao da ga rušim, nikada. Ali odjednom se je on nestao i ja sam shvatio da se nalazi pred nečim što može u životu jako mnogo da mi donese na umetničkom nivou, na, da kažemo, ličnom nivou čak. Da se jednostavno upustim u nešto u čemu... To je prvi put bilo, sam se još te bavio, da kažemo, belom muzikom. Ja sam ceo život svirao ili džez, ili bluz, ili rock'n'roll. Nikada bela muzika nije do mene stigla do tada. Osim tih poznatih numera koje ćete predstaviti publici odnosno u okviru ove turneje, predstavit ćete i neke nove autorske pesme, pa kažite nam za kraj nešto i o njim. Da, to je ono što je, mislim da je najvažnije od svega. Danas je, ako se ne varam, moramo i da proverim tačno, ali mislim da je danas tačno 10 godina od naše prvog nastupa, 22. jun 2012. godine. I mi smo shvatili da je možda vreme da se upustimo u te vode, u te mutne vode komponovanja. Komponovali smo mi uvek, naravno, instrumentalne pesme smo komponovali, uvek smo, na svakom albumu ima nešto instrumentalno, što je negde ipak mnogo lakše. Za nas vremeno smo učili taj jezik, pa sad smo negde došli možda do saznanja da bi trebalo i da se okušamo i da to uobličimo u neku našu muziku. Pored toga što smo se malo umorili od toga da kad izbacimo neku staru pesmu, da uvek ima neko ko će kaže, ne, to nije odatle, to je napisao taj u mom selu iz...
naravno, čovjek s tim stvarima uvijek mora bude oprezan, ali i onda smo se upustili u to, to je jako naporno za nas u tom smislu, da kažemo, da rada, zato što mi moramo da držimo ono što smo radili uvijek, a to je da pevamo na svim jezicima. Tako da smo krenuli polako, nemamo naravno još uvijek zastupljene sve jezike, na svu sreću imamo oko nas, u našem okruženju u Barceloni, neke jako talentovane ljude koji su nam pomogli oko tekstova, oko, znači, jezici, žanrovi, kako, nama je muzički deo nije toliki već problem, mnogo, stvarno smo mnogo radili na tome, ali reči i sve to nam imamo pomoć. Naravno, ne možemo mi da pišemo pesme koje sada predstavljamo, jedna je na čistom rumunskom ciganskom, ću kažem, to je naravno, treba neko da napiše, ne mogu ja da napišem kad ništa ne znam o tome. Imamo pesmu koja ima potpuno zvučnost sevdaha, recimo, znači neke reči u tom sevdahu nalaze koje ja sam morao pitati da mi neko prevede, ja ne znam, to je baš onako dijalekt. Pesma koja je rađena kao da je za Vojvodinu druga, znači takođe bilo reči koje su skroz, da kažemo, iz tog kraja tačno ubodeno. I pored toga, naravno, instrumentale. Nadamo se da će to publika da prihvati onako kako to prihvatamo mi, a to je punim srcem, pa vreme će pokazati koliko zaista za to vredimo, vidjet ćemo. Mi smo napisali, jedini tekst koji smo mi napisali je za Od Ebra do Dunava pre 6 godina i to smo isto imali pomoć, ali to je to prošlo jako lepo, mislim, muzika nije naša, ali je sve jedno, tekst je naš. I obzirom da je to tako dobro prošlo, rekli smo, pa dobro, ajde, možda treba da se okušamo. Publika će reći da li je to vredno ili nije vredno. Dobro, hvala vam što ste govorili za emisiju 15 minuta i želim vam uspešnu turneju i ovde u Nišu i dalje nastavak. Hvala vam puno. Hvala vama što ste gledali emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Radovanović.